unapređenje položaja ranjivih grupa jeste državna politika, smer sistema socijalne zaštite, Vlade Republike Srbije i na tom putu smo do sada dali vrlo značajan doprinos svaki od nas pojedinačno, ali nekako iskustvo pokazuje da ujedinjeni možemo i više i bolje da uradimo. Ministarstvo lokalne samouprave prepoznaje kao jedan od značajnijih šrafova u sistemu socijalne zaštite. U tom smislu, jačanje kapaciteta i podrška lokalnim samoupravama ima poseban značaj. Od lokalnih samouprava se očekuje mnogo. Lokalnim samoupravama se pruža podrška, pretpostavljam da je potrebno unaprediti tu podršku, pretpostavljam da svi zajedno treba da unapredimo i komunikaciju između sebe, da nađemo još neke mehanizme koji su potrebni za unapređenje usluga u zajednici i podrške lokalnim samoupravama koji već postaju, a u budućnosti treba da budu još značajniji nosioci socijalne zaštite i socijalne politike na lokalnom nivou. U onom prethodnom periodu lokalne samouprave su od 2016. godine postale korisnici podrške sa nacionalnog nivoa u vidu namenskih transfera. Celokupan iznos namenskih transfera se nekako menjao, iako smo obećavali da ćemo povećavati iznose za podršku lokalnim samoupravama, odnosno podršku uslugama u zajednici, nekako se menjao, pa je poslednje dve godine taj trend malo opadajući, što nikako ne znači da se pozicija, odnosno uloga lokalnih samouprava u očima kreatora socijalne politike pomera, naprotiv, sa protokom vremena, sa nekim novim propisima koje smo u prethodnom periodu doneli, a imamo nameru još neke da kreiramo, uloga lokalnih samouprava sve više dobija na značaju. Hoću da pomenem strategiju socijalne zaštite i razvoja usluga u zajednici, strategiju deinstitucionalizacije, u stvari, izvinjavam se, i razvoja usluga u zajednici koja je doneta početkom ove godine, čija realizacija zaista u velikom, velikom delu zavisi od spremnosti i kapaciteta lokalnih samouprava da identifikuju, da prepoznaju potrebe svojih građana i građanki, prepoznaju potrebe svojih građana i građanki koje borave negde daleko van svojih domova u ustanovama socijalne zaštite, i u skladu sa tim kreiraju potrebe koje im nedostaju da bi se vratile svojim porodicama i da bi nastavili život u zajednici. U tom smislu, zaista želim da još jedan put se zahvalim vladi Švajcarske, ostalim partnerima koji su nam pomogli da u ovom periodu iza nas budemo podrška lokalnim samoupravama. Očekujem da će ova naša saradnja nastaviti i biti sve plodotvornija i na zadovoljstvo i lokalnih samouprava, a na kraju i onih koji su sami korisnici svih ovih produkata zbog kojih se često ili nedovoljno često viđemo, danas ćemo, verujem, to definisati, odnosno onih najranjivijih grupa koji očekuju podršku sistema socijalne zaštite.